Evo nas natrag i tema ove epizode tutoriala kreiranja PHP login skripte je, odnosno registar skripte je postavljanje bezbednosti na samom formu. Ono što ćemo želiti da postignemo kao prvi korak u kreiranju same forme, odnosno validaciji forme, jeste da su prvi uslov bude ispunjeno onda kada sva ova polja budu ispunjena. Jednostavno ne želimo, kliknemo na registruj se i da odemo na upisivanje u bazu podataka. To ćemo postići ukoliko unesemo opciju required u input box, odnosno na samom njegovom kraju. Da bi kako ovo funkcioniše pokazat ćemo tako što ćemo sačuvati ovaj file i jednostavno osvežit ćemo stranicu. I kada kliknemo na registruj se dobit ćemo informaciju da username nije popunjen. Naravno ovo ćemo uraditi na svim poljima koja su neophodna, dakle sva osim datuma koji već po sebi ima default vrednosti, 1.1.1930, preskačemo datum, naravno i na profilu. Sačuvat ćemo ovo, osvežit ćemo stranicu. Kao što vidite, kada kliknemo na registruj se, sva polja osim datuma će biti crvene boje i to će nas podsjećati da moramo da popunimo formu kako bi uspešno nastavili validaciju. Sljedeći korak nakon ispunjenog ovog uslova biće da se spreči greška samog korisnika, a to je da on jednostavno unese pogrešnu šifru, odnosno šifru koju nije želeo tako što je slučajno zakačio neki taster ili tako dalje, iz razloga što želimo da mu pružimo mogućnost sigurne prijave na sajt, odnosno da ne dođe do toga da unosi pogrešnu šifru i da ne može da se prijavi na sajt. Dakle, morat ćemo da uvedemo novo polje u našu formu, to je ponovi password. Najbrže ćemo to uraditi ako iskopiramo celu kolonu iz forme i umjesto password napisat ćemo ponovi i name ćemo promeniti u ponovi, naravno tip ostaje password i on će imati required opciju također. Zatim ćemo kreirati i ponovi promenljivu ispod samog passworda i opcija se zove, odnosno input box se zove ponovi i želit ćemo da sprečimo prvo upis same slike ukoliko se, dakle to je prvi bezbednostni korak, ukoliko se pasvordi ne podudaraju. Mi nećemo želiti da nastavimo sa radom naše skripte, jednostavno želit ćemo da kažemo pasvordi se ne podudaraju, molim vas pokušajte ponovo. Vaše, naravno može mali break, vaše šifre se ne podudaraju i opet mali break. Molimo vas pokušajte, sad ovdje umjesto ponovo stavit ćemo opciju za link, ponovo. Putanja za ovaj link bit će putanja koja je namenjena za registraciju, a uslov koji želimo da bude ispunjen, naravno ovo HTTP nije obavezno, dovoljno je samo staviti index.php znak pitanja opcije jednako registracija, a sam uslov će biti da password form bude jednak ponovi form, ali apsolutno jednak. Dakle, password form jednako 2 puta jednako ponovi form. Sačuvat ćemo ovo, osvežit ćemo našu stranicu, imamo grešku u liniji 50, samo malo, a da, nismo zatvorili našu echo komandu. Sačuvat ćemo ovo, osvežit ćemo stranicu, Kao što vidite, naša forma sada dobro radi. Ukoliko kliknemo registraciju, prvi korak, bezbednostni korak nas sprečava, popunit ćemo formu. Za početak stavit ćemo 1 za šifru, a 2 za ponovljenu šifru. Primjer radi, email ćemo staviti ovako, ime neka bude Aleksandar, prezime Popović, datume ćemo ostaviti, učitat ćemo sliku, inače Aleksandar Popović je moje ime. Kliknut ćemo na registruj se. I zbog toga što smo unijeli dve različite šifre, dobit ćemo poruku grešci, vaše šifre se ne podudaraju, molim vas pokušajte ponovo. Što je odlično, ukoliko unesemo pravilne podatke, na primjer šifra 1, ponovi 1, email unet, ime uneto, prezime uneto, datum ostaje kakav jeste, za sliku odaberemo profil PHP, kliknemo registruj se, uspešno iskopirana slika, provjerit ćemo sada imamo 3 slike, iste slike sa različitim nazivima. Sad smo spremni da pređemo na sljedeći bezbednostni korak, a to je želimo da provjerimo da li se admin pojavlja do sada u bazi podataka sa istim emailom, odnosno da li taj email ili username postoji u bazi podataka. To ćemo postići tako što ćemo odmah nakon same if petlje, odnosno ispunjenog uslova, napraviti promenljivu korisnik jednako MySQL query. Znači, dodelit ćemo MySQL query samoj promenljivoj i u okviru nje ćemo staviti sljedeći upit. Where user name jednako or email jednako, iskopirat ćemo, naravno ovdje tačka zarez ne ide, iskopirat ćemo username form naziv, izbrisat ćemo prazan prostor i iskopirat ćemo email form naziv kako bi sprečili grešku oko pogrešnog kucanja. Postavit ćemo brojač nakon kreiranja upita i njegovog dodeljivanja promenljivoj. MySQL query, ne MySQL query, MySQL num rows. U okviru ove funkcije ćemo staviti promenljivu korisnik koja sadrži funkciju MySQL query i reći ćemo ukoliko je brojač veće ili jednako, odnosno isključivo jednak nuli, mi ćemo uspešno nastaviti sa našim radom, odnosno ako ne postoji niko ko ima ovaj username ili ovaj password, a ukoliko postoji, mi ćemo izbaciti poruku o grešci, korisnik, naravno eho, greška sa znakom uzvika, break, poštovani. Ovo možemo iskopirati kako bi sve ubrzali. Molim vas pokušajte kasnije, odnosno ponovo. Poštovani, vaš username ili email postoji u bazi. Molim vas pokušajte ponovo, tačka zarez na kraju, sve ćemo ovo lepo sačuvati i krenut ćemo sa standardnom procedurom, admin, password 1, ponovi 1, email, ime Aleksandar, prezime Popović, učitat ćemo sliku, i ukoliko sve funkcioniše dobit ćemo uspešno iskopirana slika, što nam je bio cilj. Toliko za sad u ovom tutorijalu. U narednom tutorijalu ćemo vidjeti kako se ovi podaci upisuju u samu bazu podataka. Toliko za sada, pozdrav!